Pametni telefoni i društvene mreže nude nam unapred sva rješenja za odgovore i komentare. Samo treba da izaberemo sliku, gift, takozvani smiley ili razne skraćenice, što je posebno izraženo kod mladih, te upotreba reči i pisma nije ni potrebna. To je sad sve postalo moda i trend i samo gledamo kako da napišemo nešto najkraće, osjećanja opisujemo tim nekim emojima, stikerima i tako se to širi dalje. Zašto? Pa iskreno nemam sad neki direktan razlog, ali obično ona rečenica mrzi me da pišem. Samo ću poslati stiker ili tako nešto. Pa ja smatram da je to tako zato što nam je nekako sad sve mnogo više dostupno i mnogo nam je lakše u stvari i da se dopisujemo i da komuniciramo i onda više uopšte ne mislimo o tome kako ćemo to da radimo i na koji način, dok recimo nekada su ljudi pisali pisma po nekoliko dana da bi ih poslali, da bi u stvari nešto rekli. Dok sada svi sve govore kako im naiđe i uopšte ne razmišljaju o tome i također ne razmišljaju ni kako pišu. Gimnazijalke iz Stare Pazove Jovana Mladenovski i Kristina Jovančević se slažu da savremeni elektronski mediji dovode u opasnost našu pismenost i da se često pri brzom kucanju ne poštuju ni osnovna pravila velikih i malih slova. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji je nepismeno manje od 2% stanovništva, ali to nije pokazatelj pravog stanja. Biti pismen danas ne znači samo poznavati gramatičku i pravopisnu normu. Ako se malo udubimo, mnogi od nas su samo elementarno pismeni, znači znaju da sriču azbuku, znaju da čitaju i da se potpišu. A pismenost je danas mnogo više od tog elementarnog, gde je tu gramatički, stilski, retorički znanje čoveka. I danas svi nekako smo duboko zagazili u ovu digitalnu pismenost, a da ne pričamo o mnogim drugim vrstama pismenosti, finansijskoj, političkoj i u mnogim sferama razno raznih profesija. Poznavati svoj jezik i pismo jedno je od merila obrazovanog čovjeka, ali u savremenom svijetu razvoj informacionih tehnologija sve više uzima danak standardnom jeziku i lepoj reči.